U narednom periodu treba da vidimo u vezi sa kolektivnim ugovorom, on ističe marta meseca, trebalo je već da počnu pregovori o njemu, prošle godine je produžen na godinu dana, još nisu počeli pregovori, sindikati su se obraćali Ministarstvu prosvete, međutim, sad po novim tim zakonima tu je uključeno i Ministarstvo lokalne samouprave, tako da i finansija, naravno uvek, i onda sad dobijete od jednih potvrdu da su slobodni, drugi nisu ili dva jesu, treći nije i tako se to nažalost odlaže. Pa eto, moramo znači da protestujemo. Protest će biti 11. decembra, utorak, ispred vlade i ministarstva, to je blizu, tako da bude tu, znači malo na jednom, malo na drugom mestu. Pa ćemo vidjeti šta će da bude. Tražimo i nešto što smo potpisali, a to su neke božićne nagrade u smislu par hiljada dinara od 2015. godine kad smo štrajkovali, nisu nam isplatili ni jedan put, ni 16. ni 17. ni sad ove godine za Božić. Tako da, eto, penzioneri će dobiti, ali možda su oni važniji kao glasači jer ih ima više nego prosvetni radnici. Moram da vam kažem da sam razočaran i uopšte i vlašću i opozicijom, jer ni jedni ni drugi nemaju nekakvu jasnu strategiju o razvoju prosvete u narednom periodu. Republički prosvetni savet je više jedna politička struktura nego naučno obrazovna i neka struktura koja ima neku viziju. I tu se uglavnom gleda da se neke političke trgovine urade, ko će da dobije mesto, pa plaća se mesto, pa se ne plaća i tako dalje, iz koje će partije, iz kojeg grada, regiona i tako dalje, nego da budu ljudi od struke. Vi znate da je naš predsednik odbora za prosvetu u Skupštini Srbije Muamer Zukorlić. Ja nemam ništa protiv čoveka, iako vam možda više stručan za neke religiozna pitanja, možda i za prosvetu, ima tamo univerziteta kod njih koji je naprasno postao priznat i diplome su verifikovane i sve. Ali mislim da nema političku težinu da bude predsednik jednog tela koje ima vrlo važnu ulogu u razvoju prosvete u Republici Srbiji. Ali kažem, i to je, uglavnom su to neke političke trgovine umesto da budu stručne i prosvetne. Tako da je to prosveta dobija, prosvetni radnici dobijaju svaki dan neke nove zadatke, u vidu nekih novih izveštaja i tako, nekih stvari koje su manje više nevažne, a ono bitno obrazovanje nekako u drugom planu. Tako da ima razloga za proteste i bit će ih sigurno i u buduće, jer nezadovoljstvo je veliko, ali to nezadovoljstvo polako prerasta u apatiju. E, to je jako opasno. To država treba da shvati. Jer možda će prestati protesti, ali se neće povećati kvalitet rada. Ljudi će zgrče ramena, pa kažu koliko me plaćaju, toliko radim i to je to.